Urednica i novinarka opozicione Jug Press, informativne agencije Ljiljana Stojanović, provocirala je ministarku Milicu Đurđević Stamenkovski na konferenciji za štampu u Leskovcu. Ona je ministarku za brigu o porodici i demografiju optužila da ne može da priča na temu povećanja nataliteta jer je i sama rodila decu u kasnim godinama. Pošto ste vi izdali zamerku ženama da rađaju u kasnim godinama, ja prosto moram vas da pitam kada ste vi, koliko godina ste vi rodili prvo dete? Gospođo, ja sam iznala, Ljiljana, tako? Da. Gospođo Ljiljana, ja sam iznala podatke Republičkog zavoda za statistiku. Mi možemo iz toga da izvučemo različite zaključke. Činjenica je da se u minulom periodu ranije stupalo u brak. To je činjenica. Ali je činjenica i da se to promenilo i da su to procesi koji su nepovratni. I činjenica da ja ovde nisam da zadirem niti u bilo čiju ličnu odluku. Ja konstatujem da tamo gde se ranije stupa u brak imamo više rođene dece. Ako mene pitate, ja sam solidno odocinjena zato što sam se borila za potomstvo i zato što mi se život nije podrazumevao, nego sam morala godinama da se borim da bih dobila svoje sinove. I baš zbog toga, zbog svog iskustva, kao iz najbolje namere i najiskrenijeg savjeta, ja pozivam sve bračne parove koji vode bitku za potomstvo, da se ranije u nju upuste i da zatraže podršku od struke i da iskoriste ono što država Srbija daje kao mogućnost besplatne vantelesne oplodnje za prvo dete do 45. godine. To je velika stvar. Mislim da smo i po tome jedinstveni, to pravo treba iskoristiti i tu mogućnost. Ja sam je iskoristila i zahvaljujući tome dobila 2 sina, a da sam mogla, sasvim sigurno, verovatno bi moja deca već išla u školu, ali eto, kao što vidite, život nosi određene iskušenja, ali Bogu hvala, to smo da se sa tim izazovima borimo. I upravo je gospođa Milica Đurđević Stamenkovski, ministarka za brigu o porodici i demografiju, sagovornica Info Jutra. Dobro jutro i dobrodošli. Bolje vas našli. Ja moram da vas pitam, kao prosto što se kaže žena ženu, kao neko ko, eto, ista smo generacija, dodaću, s obzirom da se ovde stavlja akcenat na broj godina, pa i dete su nam tu negde po uzrastu. Kako ste se osjećali tokom provokacija koleginice Stojanović i ovakvih komentara? Pa ne znam, možda sam ja nekako i oguglala na te niske udarce, ali ne mogu reći da takva pitanja ne izmeste čoveka iz nekog njegovog prirodnog ležišta. Jer vrlo je lično i vrlo je nisko, ali u tom trenutku... I to još od žene stiže jedan takav komentar. Da, pa dobro, to je uglavnom tako. Kako kažu, žena je najveći vuk. Međutim, u tom času sam više razmišljala o onima koji su bili prisutni u konferencijskoj sali, za koje znam da još uvek nemaju potomstvo, a da im to jeste želja, ali isto tako znam koliko im je stalo i do porodice, i do nataliteta, i do tih vrednosti koje promovišemo, ništa manje nego onima koji već imaju decu. I nelagodu sam više osjetila zbog tih ljudi i tih žena koje su bile prisutne u konferencijskoj sali, nego zbog sebe, ali i zbog svih drugih u Srbiji za koje znam da se bore. Ali, izvinite sad što ću da vas prekinem, sad s obzirom da ste spomenuli ljude u sali, ali i ljude u Srbiji koji se bore za svoje potomstvo. I bit ću slobodno da kažem, iako su ovo vaše privatne stvari i ovo pitanje s obzirom na funkciju koju obavljate i zbog čega ste u istoj toj sali bili, a kako vam je pitanje upućeno. Vi ste veoma javno i transparentno govorili kako je izgledala vaša borba za potomstvo. Da li je ona na taj način uvredila i sve one parove koji se bore, a prosto ne biraju ljudi koliko će ta borba da traje. Svako da od sebe koliko može, ali jednostavno Bog je taj koji opredeli kada će potomstvo da se dogodi. Tačno. Ja zaista želim da verujem da ona to nije svesno uradila. Ona je tokom čitave konferencije pokušavala da bude neprijatna i prema meni i prema koleginici Mesarović. Mi smo pre toga govorile o podsticaju ženama na selu jer smo otišle tamo da podržimo porodična gazdinstva u okviru kojih se vrši prerada voća i povrća, učestvovala u pripremi ajvara, ljutenice, turšije, pratile smo čitav taj proces jer želimo da osnažimo žene na selu. Ona je i to ismevala kroz svoja pitanja. Mi smo bile vrlo staložene prilikom odgovora, ali svaki put kada bismo odgovorile, primetile bismo da ona nije bila zadovoljna odgovorom, jer njoj se ne dopada kada vi kažete, ali to je manir tih medija koji imaju potrebu da po svaku cijenu sve napadnu. I onda kada je ispalila svu artiljeriju i kada nije pogodila ni jednu metu, i to je uvek tako. Kada ne možete argumentima, krenete na lično. Postavila je meni pitanje kada sam ja, onako tendenciozno, kako ja sada mogu da komentarišem statističke podatke o tome kada se stupa u brak i kada se dobijaju deca, jer ja sam ih samo pročitala za sve opštine u Jablaničkom okrugu. I zašto ja o tome govorim? Kada sam ja dobila decu. Evo, ja ću i ponoviti. Odmah nakon što sam saznala da sam u blagoslovenom stanju, ja sam počela da otvoreno govorimo o tome da sam ja do tog cilja stigla putem procesa vantelesne oplodnje. I želeći da o tome javno govorim, imala sam isključivo za cilj, iako su to moje lične stvari. Uvek je teško iznositi nešto što je privatno u javnu sferu, naročito kada se bavite politikom, jer to obično biva zloupotrebljeno. Ali ovdje ste osnaživali druge žene i druge parove. Ja sam rekla ovako, ja ne mogu gospodu Bogu da zahvalim na onome što je meni dao, time što ću mu svakog dana reći hvala, nego time što ću se boriti da pomognem svakome ko se nalazi u toj prilici ili neprilici, ali gde vidim da postoji želja da se sa tim izbori i da stigne do potomstva. I ja svakog dana sam u komunikaciji sa parovima koje potpuno ne poznajem iz čitave Srbije, koji mi se javljaju, pitaju za savjet, ja ih upućujem na određene adrese gde mogu da pronađu lek. To je moja privatna stvar. Dakle, ja želim da njima pomognem zato što je to moj način da zahvalim Bogu na tome što sam dobila svoju decu. I suprug i ja nismo govorili o tome dok smo bili u braku da mi želimo potomstvo, ali da to ne ide lako. Naprosto, to su bile naše privatne stvari. Kada nas neko pita, kažemo da želimo da idemo na vantelesnu oplodnju zato što ne možemo nekim redovnim putem da dobijemo decu. Ali onog časa kada se to dogodilo, ja sam želela naprosto da te žene ohrabrim i da im kažem ukoliko želite. Ja nikome ne namećem. Postoje žene i muškarci koji naprosto ne teže ka potomstvu. To su njihove stvari iz različitih razloga. Ali one koje žele, treba da shvate da to nije sramota. Danas je to postala praksa. Dakle, 400.000 parova se na različite načine bori sa različitim oblicima steriliteta. I to više nije incident. To je postalo toliko učestalo da smo mi to prihvatili kao deo koji se podrazumeva. E sada, ono što takođe podlačim, da ne sme da nam se podrazumeva, jeste život. I to je ključna poenta. Dakle, kada žene udaju se pa dobiju decu u roku od godinu dana, njima se to sve podrazumeva. To je kao ono kad maštate u detinjstvu, završit ću školu, pa ću da se udam, pa ću da dobijem decu i sve ide nekim redovnim putem. Međutim, karika se u nekom trenutku prekine. I vi vidite da se to ne podrazumeva. I da nije sve onako kako ste maštali kao dete. Kako mi planiramo, da. Postoji ona izreka, da. Postoje momenti kada morate da pokažete dodatnu upornost i snagu. Ali ja hoću da govorim i onim ljudima koji nisu uspeli da dobiju svoje potomstvo. To ne znači da oni nemaju prava da govore o tome. Pa da li bi to onda značilo da naši monasi, naše vladike ne treba da pričaju o porodici zato što nemaju svoju porodicu? Pa mi smo njihova porodica. Na kraju krajeva mi smo svi jedinstvena hrišćanska porodica. Tako i u drugim religijama. Znači, zašto ne bi oni imali prava da o tome govore? Život svakome donese neke izazove, neka iskušenja. Nikada ne znamo šta se krije iza nečijeg osmeha. Nikada ne znamo koliko je tu bilo bola i muke. I treba da budemo oprezni. Ja, kao što rekoh, ja sam navikla na te debate i malo sam i očvrsnula kroz to. Iako jesam emotivna i ne krijem to da sam emotivna, ali nekako, što bi rekao naš narod, svikla sam na te niske udarce. Ali me boli kada to čine ne mareći za druge i žene i muškarce u Srbiji koji imaju isti taj problem. Čak su mi se i muškarci javljali nakon ovoga i mnogi koji nemaju decu i koji prolaze kroz sve to i rekli su da su bili jako potrešeni i da im je to jako teško palo jer su sebe prepoznali u onome što sam ja iskusila ulaziti. Ali evo, govorili ste na upravo ovoj konferenciji, zapravo spominjali ste statistiku koja se tiče toga da mladi sve kasnije odlučuju da uđu u brak, da imaju decu i prosto ako bismo naveli i spomenuli tu statistiku, šta šta nam ona govori, pretpostavljam između ostalog i ove planove koje ste rekli da često režiramo, odnosno pokušamo da režiramo naš život i da je neke stepenice kojima bi trebalo da se ide, ali prosto ne bude uvek onako sve kako mi prosto želimo, planiramo i šta misle, zašto je to tako? Kako bi to moglo da se promeni? Ja sam iznala podatke kada se žene ostvare kao majke na teritoriji opštine Bojnik, Crna trava, Leskovac, Lebane, Vlasotince, to su sve opštine Jablaničkog okruga. I onda sam uočila da u Bojniku žene, odnosno i žene i muškarci, ranije stupaju u brak. I to je svega godinu dana ranije. Prosečno govorimo o prosečnoj starosti. U odnosu na neke druge opštine. I odmah se oseti veći je prirodni priraštaj. 2,11. Znači, veća je ukupna stopa fertiliteta u odnosu na Leskovac i Lebane, gde se kasnije stupa. Možda taj parametar nije razlog zašto je u Bojniku veći. Možda nije. Ali ja sam samo iznala te podatke smatrajući da je važno da ih podelim sa javnošću i da mi sagledamo širu demografsku sliku. Jer šta mi radimo svih ovih dana i meseci na kraju krajeva od kako sam preuzela funkciju ministra za brigu o porodici? Obilazeći Srbiju, mi tražimo odgovore da bismo mogli da dobro postavimo strategiju. I ja ne mogu da se bavim demografijom ako ne pratim statistiku. Znači, meni statistika pokazuje koliki je gde migracioni saldo, koliki nam je pad rođenja prvog deteta, drugog deteta, trećeg deteta, četvrtog, da li neka opština ima porast, pa tražimo odgovore zašto ima porast. Evo, recimo, ja sam sada dala zadatak našem sektoru za demografiju u ministarstvu da mi pronađe po njihovom mišljenju barem 3 razloga zašto nam Zvezdara ima više rođenih beba, a Voždovac nema. Šta je to što se na Zvezdari dogodilo da mi imamo takav rezultat? Da li je mlađa populacija? Da li se ranije stupa u brak? Da li je tako raspoređen taj migracioni saldo da je došla reproduktivna masa, više se naselila? Znači, da nađemo odgovore da bismo mogli to da primenimo na nekim drugim mestima. Da li su to neke podsticajne mere, neki ambijent koji je drugačiji? Dajte da vidimo da bismo mogli da izvučemo zaključke i da bismo mogli to da primenimo u drugim pokrajima. Da se taj model tako je koristi i primjeni na drugom mestu. To je potpuno u redu. Njima smeta što sam ja rekla demografska obnova nacije. A šta treba da kažem? Šta treba ja kao ministar za brigu o porodici i demografiju da promovišem? Da promovišem razvode, da promovišem nerađanje, da promovišem samoću. Evo, hoćete da vam pročitam. Ne znam da ste vidjeli Al Jazeera koja je objavila kolumnu izvesnog Bojana Bednura pod nazivom "Ministarka desničarka pozvala na demografsku obnovu nacije u Srbiju", u kojoj piše ono što Đurđević Stamenkovski traži od žena u Srbiji je da zapravo shodno epskoj tradiciji rađaju obiliće, odnosno junake koji će biti spremni da se žrtvuju za više ciljeve. Ne znam koji su to više ciljevi, ali evo, moram da vas pitam da prokomentarišete s obzirom na ovo što ste sad krenuli, pa mi došlo kao šlagvort saman. Pa gledajte, ja tako nešto nikada nisam izgovorila, zato što je to potpuno bi bilo banalizovanje i naše epike i naše etike. Ne govorim o našoj epici u parolama, ali ako me pitate da li bih volela da u Srbiji majke rađaju, da sve mi rađamo decu koje imaju određene postulate, naravno, ali to zavisi od nas, mi treba da ih vaspitamo i odgojimo u duhu pravih vrednosti, poštovanja starijih, milosrđa, solidarnosti, brige o drugim ljudima. Mislim da to svaki roditelj želi od svog deteta, ništa manje i ništa više od onoga što sam iznala. Ali ukoliko vi problematizujete to što sam ja rekla, našoj naciji je potrebna demografska obnova, a ne vidite i pokušavate to da predstavite kao stav neke desničarke. Evo, u redu. Ja smatram da ja pripadam tom, da kažem, političkom smeru, odnosno povratku na tradiciju, očuvanju porodičnih vrednosti, nekome ko zagovara suverenu državu. Ja ne smatram da nama treba Brisel da upravlja državom, smatram da to treba da činimo mi sami. Ne smatram da po svaku cenu treba da prepisujemo tuđe vrednosti, a da svoje sklanjamo u zapećak. To su moji stavovi, ja ih nisam krila, ne menjam ih već 10 godina. Od kako znam za sebe, tako doživljavam i svoju zemlju i političke vrednosti. Ali isto tako sam spremna da pogledam i šta druge zemlje rade. I evo, ja sam to učinila. Recimo, Francuska ima još termin koji je za njihovo poimanje radikalniji. Demografska revolucija. I to nije rekao ministar njihov, nego to stoji u strategiji vlade Francuske. Znači, taj termin demografska revolucija. Šta nam je potrebno? Potrebna je demografska revolucija. Zašto? Zato što Francuska se suočava sa velikim padom nataliteta i sa velikim migracijama. I oni su prepoznali da je neophodno da imaju demografsku revoluciju. Japan usvaja zakon o natalitetu kojim donosi niz mera u cilju da zaustavi negativan prirodan priraštaj, jer 8 godina imaju uzastopno negativni prirodni priraštaj. Japan kao zemlja koja je kao čaša, gde je sve po redu, gde se zna šta se na kom mestu nalazi, šta ko radi, gde je potpuni rad, red i disciplina. I to niko ne može da ospori. Ali vidite, ne mogu da stignu do novih života. Znači, pokušavaju da tu nešto promene. I sad su te zemlje, šta? Desničarske. U koji će to ideološki spektar da ih smeste, ne bi li pokušali da obesmisle to što oni rade? Znači, nije tačno da mi ovde donosimo nešto što ne postoji u svetu. Mi smo više puta rekli, naša zemlja ima demografske probleme, baš kao i mnoge zemlje u regionu, baš kao i mnoge zemlje u Evropi. Ali mi smo nacija koja je izgubila milione ljudi u 2 svetska rata i mi jednostavno nemamo luksuz da skrstimo ruke i da sačekamo 2050. godinu tako što ćemo gledati koliko nas je gde ostalo. Znači, mi smo morali odmah da reagujemo i zato smo ove mere usvojili i zato obilazimo Srbiju, zato govorimo o porodici. Jer kada mi pričamo o porodici, kada mi pričamo o natalitetu, mi možemo mnogo toga da postignemo. Jer sama promocija toga, a ne nečeg drugog, je podsticaj porodicama da se prošire. Mnogi vam zameraju i što spominjete da vok kultura uništava tradiciju. Pa zameraju oni koji bi nam to nametnuli. Predsednik je rekao u Ujedinjenim nacijama Srbija će sačuvati svoje tradicionalne vrednosti, ali ne želi nametanje te vok kulture. I šta je tu sporno? Imamo li mi... Zašto oni stalno insistiraju na tome da je jeres izneti drugo mišljenje? Sve su to borci za demokratiju i za ljudska prava. Do onog momenta dok nisu naša ljudska prava u pitanju i do onog momenta dok nisu naši stavovi u pitanju. Mi nemamo prava na svoj stav. Mi odmah moramo da budemo satanizovani, prokazani, oklevetani, nabeđeni, optuženi i eliminisani iz političkog prostora. Oni doslovno, te nevladine organizacije koje su godinama bile sa mnom u polemikama, oni ne mogu da prežive što se ja nalazim na ovom mestu gde se nalazim. Ali ne zbog mene, nego zbog činjenice da sam dobila podršku vlade Srbije za ovu politiku podrške porodici. I oni jednostavno bi najsrećniji bili da mi promovišemo sve suprotno od ovoga što radimo. Meni je, kako da vam kažem, žao mi je što ne shvataju da su deo ovog društva i da treba da ove mere svesrdno podrže, jer ovo se tiče svih nas. Vok kultura je, po mom uverenju, nešto što dolazi iz uvoza, kao i mnoge teme. Ovde se često uvoze neke razne teme sa ciljem da se prikaže da ovde ništa ne valja, da mi treba zemlju da napustimo, da je ovde sve gotovo, da onaj poslednji ko ode treba da ugasi svetlo. Znači, stvara se utisak da je stanje ovde neizdrživo, a da je svuda bolje. Što se vok kulture tiče, ako neko misli da mi treba da podržimo da se napravi nova verzija Snežane i 7 patuljaka, pošto je to vok kultura, u kojoj Snežana kaže ne treba mi princ, ja sam sebi dovoljna i borit ću se da dobijem očev presto i to je cijela poenta bajke. Izvinite, ali ja sam i dalje za onu Snežanu koja je ostvarila svoju punoću ličnosti kroz ljubav, kroz najlepše osjećanje koje nam je Bog darovao. I evo, samo sam na tom primjeru koji je svima poznat i najjednostavniji pokušala da objasnim šta je to vok kultura. Rampa je za to stavljena, predsjednik države u ime građana, jer je dobio mandat da to učini u ime građana, jasno poručio da će Srbija čuvati svoje tradicionalne vrednosti. Ali Srbija čuvajući svoje tradicionalne vrednosti ne znači da nije savremena država. Da, može investicioni rejting i tradicionalne vrednosti. I ne da može, nego to je najbolja smeša, jer vi ne odstupate od onoga što vekovima je ispitano i pretrajalo, ali takođe radite na tome da se unapređujete u savremenim tokovima. Evo da spomenemo, odnosno sad kako ste spomenuli savremene tokove, da pogledamo i da čuvamo, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je gostujući u emisiji Hit Week na televiziji Pink govorio o istorijskom kreditnom rejtingu u Srbiji i naglasio da je naša zemlja jedina u regionu koja ima investicioni rejting. Pre svega to donosi jednu jasnu poruku mladim ljudima u našoj zemlji. Da ostanu u svojoj zemlji, da veruju u nju i da ozbiljnim, napornim i teškim radom mogu mnogo toga da postignu. Ovo znači da novac na finansijskom tržištu, na tržištu kapitala, za nas postaje jeftiniji. To znači da postajemo privlačnija zemlja. Mi ćemo već sutra vidjeti prve efekte, već ćete na tržištu kapitala moći to da vidite, ali postajemo privlačnija zemlja za investitore. Recimo, neke kompanije, najveći deo kompanije iz Japana neće da dolazi. Ovdje su kod nas Nide, Kitajer i Toyo, ali mnoge druge nisu žele da uzmu razmatranje dolazak u jednu zemlju koja nema investicioni rejting. To je dokaz da su vam javne finansije sigurne, stabilne. To pokazuje da sa sigurnošću možete da ulažete u tu zemlju. To će za naše kompanije, ne samo za državu, zaduživanje na tržištu kapitala biti neuporedivo povoljnije. I to je jedan izuzetno dobar signal za ceo svet u kakvoj se situaciji Srbija nalazi. Jesmo mi sada čuli od predsjednika Srbije i samo pojašnjenje šta to zapravo znači. Dakle, apsolutno pokazatelj kakvi smo kada reč o finansijskoj situaciji, pogodno tlo za investicije i za ulaganje Republike u Srbiju, ali evo, ministarka, zamolit ću i vas, dakle, da nam prosto još jednom pojasnite koliko je ovo bitan podatak i važna vest. Ja ću narodski rečeno. Dakle, ovo je preporuka, ulažite u Srbiju. Bezbedan je kapital, dobri su uslovi, poštuje se investitor i imate izvesnost poslovanja. Kada vi želite, evo da krenemo od svako od nas, da negde investirate, vi ispitujete tržište, vi gledate kakva je klima poslovna tamo, tražite da vam neko potpiše da će tamo to sve biti zagarantovano. I vi ukoliko tragate za bilo kakvim takvim sadržajima i hoćete da kupite neki proizvod, pa odete pa čitate one preporuke, ili hoćete da rezervišete smeštaj kada odete na more, pa čitate one preporuke. Pa kada vidite da su loše, vi ne želite to da uradite jer kažete pa ako ovi nisu ih baš pohvalili, to znači da to nije tako. Ili kad vidite da negde nema komentara, nema ocenjivanja, pa ove niko nije ni ocenio, znači nebitni su, što bih ja išao tamo. Bolje da idem negde gde postoje preporuke. Evo, to je iz svakodnevnog života. A možete da zamislite tek kada dolazi investitor koji treba da uloži ozbiljna sredstva, koliko tek oni idu u analizu stanja zemlje u kojoj treba da poslovno borave. Znači, ovo je preporuka i ovo je nešto što može mnogo da nam donese ukoliko budemo bili pametni, ukoliko budemo to koristili. Šta znači ukoliko budemo bili pametni? Za nas bi u ovom času svaki vid političke nestabilnosti bio 3 koraka unazad. Nama ne treba eksces u parlamentu. Nama ne treba barikada na ulici. Nama ne treba blokada puta. Ja to govorim o dobrobiti zemlje. To je loša poruka. Svako ko želi da investira u Srbiju ne želi da ide ka onoj zemlji u kojoj postoji politička kriza, u kojoj postoji opasnost da može doći do nekih incidenata, nasilnih upada u institucije, pokušaja revolucija, bilo kakve sabotaže. I zato i opozicija mora biti odgovorna. Znači, oni ne mogu ovako da se ponašaju i da konstantno sabotiraju sopstvenu državu. Treba da pohvale ono što je dobro. Jedan deo poslanika je, recimo, glasao o zakonu o finansijskoj podršci porodici sa decom, bez obzira što su opozicija, ja to poštujem. Ali nisu svi. Znači, stranka, demokratska stranka, koja postoji 30 godina, da zaokružim, glasa protiv toga da mi povećamo novac deci i majkama. Ja to ne mogu da razumem. Ja zaista njih ne mogu da razumem. Evo, mogu oni da kažu, da, da je trebalo u tom zakonu još ovo, još ovo, još ovo. Da, ali vi ne želite da date glas onome što je dobro za roditelje i za majke. Znači, vi ste spremni da idete protiv sopstvenog naroda i to protiv one najsvetije kategorije, a to su deca i majke, da biste svoju političku ostrašćenost stavili u prvi plan. Znači, vi ste sujetni, vi ste opterećeni, vi nemate širinu da sagledate stanje u svojoj zemlji i vi ste neiskreni prema narodu. Jer tvrdite da biste vi uradili za zemlju više samo da se ova vlast skloni. A onda dođete do toga da čak i ono što je dobro vi ne želite da podržite. Govorim o tome u kontekstu investicionog rejtinga zato što je politička stabilnost preduslov za ekonomsku stabilnost. Zato što ona zemlja koja je politički stabilna, koja ima odgovorno rukovodstvo, koja zna šta je projekat u 27. godini, mi smo prvi put sada počeli da pričamo šta želimo narednih godina. Mi smo vodili politiku od danas do sutra. Kako je ovde vođena politika posle 2000. godine? Stigne depeša, pročitaju šta treba da urade, oni to obave i sutradan čekaju nove zadatke. Prvi put se strateški promišlja, planira, postoji neka vizija, postoji neki akcioni plan, postoje neke strategije. Gde vidimo Srbiju za narednih 5 godina, za narednih 10 godina? Mi sada postavljamo sistem, a građani mogu sutra nama da kažu nismo vama zadovoljni, želimo druge političke stranke na vlasti. Ali nema veze, mi smo postavili sistem. Znači, postavljamo plan kojim putem Srbija treba da ide i to neće zavisati samo nas. Evo, iskoristit ću priliku, ministarka, samo da prokomentarišem sa vama. Evo, niz imamo važnih sastanaka, bilateralnih sastanaka. Kratko, samo za sam kraj. Dakle, Vučić, predsjednik na sastanku sa Šolcom, dakle, uspešna saradnja dvojice državnika, bit će u Hamburgu danas i sutra, razgovarat će sa nemačkim kancelarom i drugim zvaničnicima, važan susret i još važni međunarodni dogovor o Srbiji i Emirati, potpisali sveobuhvatni sporazum, dakle, radi se, dolaze kod nas najvažniji i svetski lideri i šef naše države putuje, kažem, potpisuju se važni sporazum i razgovara se o najvažnijim pitanjima. Jako dragoceno za diplomatski ugled Srbije je da razgovara sa što više međunarodnih adresa i aktera. Ja verujem da nijedan razgovor sa Šolcom nije ugodan, nije prijatan, ne teče u nekom uvek prijateljskom tonu, ali ono što mogu zasigurno da potvrdim jeste da će predsjednik kroz te razgovore štititi naše najvažnije državne, ekonomske i nacionalne interese i nemam nikakvu dilemu da je to tako, ali kao što nemam ni dilemu da će pritisci sa druge strane biti vrlo ozbiljni, vrlo složeni, vrlo intenzivni, ali mi smo tu da garantujući i čuvajući političku stabilnost u Srbiji budemo kadri da se tim pritiscima i suprotstavimo. Samo ću jedan primjer da vam istaknem. Bila sam u kompaniji Hemigal, postoji od 1995. godine u Leskovcu. Proizvodi pomade, losione, viđamo ih na mnogim rafovima. Oni su sada počeli izvoz u Kinu zbog trgovinskog sporazuma koji imamo sa Narodnom Republikom Kinom. Dodatno upošljavaju ljude jer im je potrebno više zaposlenih da bi mogli da snabdaju to tržište. Zamislite, evo, samo iz prizme jedne firme prosečne veličine i kapaciteta u Leskovcu, koliko znače ti sporazumi. A to je sve isposlovano kroz diplomatsku aktivnost. Zato nam je važno da otvaramo tržišta, zato nam je važno da budemo konstantno prisutni, da naši ministri odlaze u te zemlje, da tamo razgovaraju, da se dogovaraju, da se ne svodi sve samo na fotografiju i na marketing, nego da se zasuku rukavi i da svi radimo. I mi se stvarno trudimo i ja verujem da će svi ti sastanci Srbiji doneti neku korist ili ako ništa drugo, oni teški sastanci, barem smanjiti štetu koja je namenjena našoj zemlji. Nije laka naša situacija, nalazimo se kao kuća na sred puta, istok smo zapadu, zapad smo istoku, prelamala su se koplja uvek preko nas i zato verujem da sa jednom odgovornom politikom, sa državotvornom logikom, sa geopolitičkom ravnotežom, ali pre svega sa spoljnom politikom u čijem je središtu srpski interes možemo da preživimo izazove 21. veka i da u tim izazovima čak budemo vrlo proaktivni i da nađemo svoje mesto koje će Srbiju da postavi tamo gde i zaslužuje. Hvala, ministarka, najlepše na vremenu na ovim rečima i za kraj mi nastavljamo dalje.